Žašće. Vidim. Bil. Ponekad se pita kakav vetar možda budeš. Pozdrav svete! Dobrodošli u Ark sa... Tomijem. I Macolom. Pre nego što nastavimo sa današnjim klipom, bacite taj like, share i subscribe. Desi, Tomi. 100 godina ti... Siđi bre dole sa stola bre, alo! Ostavi, vidi, debil... Armor ćeš da mi... Pa? Ajde siđi dole, stvarno... Će se opere, vidiš da pada kiša. I lepluje bilice, da li si mogla da me pukniš? Gle, gle šta mi uradi s armorom. Jaj bož. Da, evo mi organic polimer za treba za ovo, ja ga nemam. Jaj bož. Eto šta mi uradi, eto, vidi, uništi mi armor, gle na šta liči, kao da sam izašao ispod nekog auta, dođi vam. Ja, nije ni bitno. Uglavnom, vratili smo se u Ark, evo tu smo... U međuvremenu se naravno Comi malo zezala sa životinjicama, imamo tu neke tajlice. Joj, bože mi, šta je ovo, milice? Ladno si napravili... Ladno si... Večna ja pamjat, večna ja pamjat, večna... O bože, gde ustane stvarno? Pa mislim... Da. Ovo je uradili na community serveru i stvarno smo imali... Molim, šta? Pa ovo kad nam vagine životinja... Pa u kočići, jo bože, da li ja mogu da stanem ovdje uopšte? Kako se leže ovdje u kočiku uopšte? Na E. U, lejim kafe, na. Gle stomak! Vidi stomak što mi izašao, pogledaj stomak, milice. Vebeo si, bre smršao. Jo bože, krme jedno, jo, otvorio sam, a sad ću se povampirim. Vidiš to dobro dilo, bre, vidi ga. De? Vidi ga. Oh, motherfucker. Koji level? Level 20, daj, nemoj me zazaš. Želim ga. Ubila si ga, debilu. Nisam. Mnogo... A, ja sam mislim... Čekaj, koliko ti ta puška ima damage, alo? Dovoljno. Ja. Inače, ljudi, u današnjoj epizodi idemo da temamo onog ceratosaurusa, mislim da se tako zove. I moramo sad da pripremimo sve što nam treba. Da, evo ga, vidi ga delo. Jo, Milane, Milane, Milane. Svrata. Molim? Skloni mi se svrata. Ću da se sklonim, nego moram Milana da odnesem u kuću da ne pokisneće, dobije upalu plućnog krila. Ajde da probamo da napravimo ovo. Desi, milice. Okej. Ja mislim da će milica da preuredi sve ovo uskoro. Da. Nešto, danas sam je uhvatio ne... Što je odvrtna? Šta je ovo? Ko je ovo gradio? Ja sam gradio. Deset dimenzije. Gde je razmak? Gde je jednak razmak između kapija? Gde je terasa? Ne sviđa. Ja sam popio... Novu kuću. Ja, pa ja hoću drugo dete, ali ne može, razumeš? Tako da... Šta ste? Pa... Slušaj, imam tri ova napitka. Znači, pazi šta će da radimo. Uzmi jednu životinju, jednog reksa uzmi za sebe. I idemo da ga temamo. Ima ih dosta, molim, a, kog? Stanim ovog ovde. Ček, ovo mi je... Stani, kog? A neću, ovaj je lep. Uzet ću ovog ružnog. Uzmi koga doćiš, nije bitno. Ovo nam ništa neće trebati. Bole, ne znam zašto nosim bole stalno sa sobom, nije bitno. Gle, bože, vrata zatvori, strašno. Ovo je ružan ovaj reks. E, vidi ove, jesi vidjela ove kutije što imaju daljinsku kontrolu? Ne znam da ste vidjeli ljudi. Ali dodali su ove kutije. Sve što ubaciš recimo u ovu kutiju ovde, recimo ubacim jerky, možeš da povučeš iz druge kutije koja se nalazi bilo gde na mapi. Mnogo dobra stvar. E, milici, imamo crveni drop, to te ćemo da uzmemo pre nego što odemo. I evo, recimo sad dođeš ovde i viš, izvučeš. Milici, imaš neke metkiće ovde ostavljene. E sad, ali ovaj crveni drop sletao. Jeste, imamo da uzmemo crveni drop i onda krećemo da temamo ovo. Koliko si me izvalio? Spam te životinje je na istom mestu gde je spam za Karna, odnosno dele spam, tako da na Karna ostrovu mi delo je da možemo da ga nađemo. E, čekaj, uzem pušku, bre. Se ja zezam ovde, ovde može svašta da bude. Još nije ni sleteo. Pa gde je dropče, tetrapakče? Vidi ga ti. Mora sa čekamo da ovaj drop dođe, milice. Hoću da vidim šta će dobijemo u crvenom dropu. Ja. Desi, dete, dođi vamo kod mene da ti vidim. Šta radi, bože, vidi. Milice, vidim da si tu, džabe se kriješ, piše ti ovo, razumeš? Ne! Da? Pa da li si normal...
Headshot. Koliko ti jaka ta puška, pa sad neće se probudim. Ajde, nemoj više da mi se namakne prst na baraču, veoma mi je lak. Razumeš? Ajde, beš tamo. Gdje ovaj drop, ali počeo pada? A počeo da pada. Evo ga. Pa, čekaj da vidimo šta ima unutra. Daću ti sve što u dropu, samo pusti da ja otvorim da ljudi vide šta ima unutra. Ne dam ti da otvorim. Ne, pa nije fora da ti, ja snimam bre. Nemoj mi nerviraš. Kako bi ti zuknul među oči svojim sine. Velik ti je nos, ha. Šta je bre? Velik ti je nos. A pa nije nešto, 16 ovih. Evo ti pogledaj, nije ništa posebno. Hoću da vidim. Uglavnom idemo da Ceratosaurus, idem da spakujem ovog Rexa da vidim gde. Šta je ovo Blue? Jesi nazala ovog dilova Blue, ovi što si ga sad imala, level 20? Blue. Dobro, ajde, nema veze. Bude posle macolo ovako, macolo ovako. Nije ni bitno, nažalost. Ići ćemo sa... Ne znam kakve su... To ja sam gladan. Daj mi mesa da jedem. Fuck. Siromah! Joj, Milice, daj, molim te. Evo, uzit ću... O, neću, beži, bro, uzit ću... Ma ću da uzem Prime Meat da jedem bre, baš me bre briga bre, zaslužio, nemoj. Slučajno, zije. Nemoj bre, beži tamo. A, s čim ćemo da letimo, idemo se, imamo dve ptere, ne? Ima. Joj, bože. Ja sam uz ovo, šta? Dobro, ti uzmi to, ajde. Ajmo. Ja, moja će da ima pink sedlo. E, a jesi ponela krajapod? Nisi. Jesam, uvek. Treba nam još jedan krajapod za tu životinju. Imam dva. Imaš, nice. Ajmo. Ajde, leti. Ajde, lagano idemo. Odemo do Karno ostrova, tamo, nije bitno koji level bude, samo da ih temamo. Leti, da izginemo. Neće da izginemo, pazi na kroši da te ne puknu preko oči, u stvari ti imaš te cvike, tako da tebi ne može bude ništa. Da. Slepim, ti možeš. Stanemo ovdje da napuniš staminu, kakva si smotana i nemoj da se vrtiš na C, da ne bi pala dole. Jo, bože, uzela si pteru level 81. Majke ti! Gle! Kako si ti debilo, strašno. Dobro, nije ni bitno, ajmo, lagano. Žive Dinka će da se zove. Ma zove kako hoćeš ako već nije kršten, ajmo lagano. Tata, vidi Ajkola. Nemoj, Milice, nemoj da eksperimentišeš da se zabijaš u vodu. Stvarno nema smisla, razumeš? Ajde bre, Milice, laganica. Ajde. Nisam ponao spyglass. Nisam ponao spyglass. A ja nisam. Daj mi. Jel moram? Daj mi spyglass, ne bude bez zezraš bre, ajde. Na, duguješ mi jedan. Polomio, imat ćemo problem. Nemoj šta radiš bre to, pusti me do... Ajde, lagano. Polako sam, ajmo lagano. Dobro, ajde, jeste se našli. E, možda me prati, ajde prati. E, čekaj, dim. E, evo ga, bravo, čekaj, koji je level, stani, beži. Čekaj. Bravo za me. Milice, jesi u sranku, dođi vam. Čekaj, ne, dođi vam. Nemoj da gagruješ, sam je tu. Ovo je idealna situacija, čuješ, nemoj, dođi vamo. Jel ne prati, Milice? Ne prati. Dođi kod mene na drugi kraj ostrava, na Rexu sam. Okej. Jel imaš Prime Meat-a kod sebe? Nemaš. Ne. Fuck! Znaš kako ćemo, Milice. Idemo prvo da ja nafarmam Prime Meat-a. Ajde, i onda ćemo... Stavit ću ja krajapod. Nije problem. Šta je? Tata, pala sam. Gde si pala? Ovdje dole. Ajde, ja sam tu. Jesi se popela na pteru? Dobro, je sad. Tata, pala sam. Mukica. Beba. Idemo da pobijemo ovdje, treba nam pravi mita. Pošto nemam ništa drugo da ga... Jao, Milice, ovo je sad bilo, ovo je ispalo perfektno, znači, ne da si u sranko, nego za sve pare. To tu? Pa, zato što se spavnovao 140. level, čoveče, zašto što? Pa naći sam. Čuti. Jesmo dobili nešto Prime Meat-a? Ništa, ne veze, ajmo. Tata, eno ga još jedan. Gde?
Gore, gore. Gde gore? Ovde gore. E, evo, gledaj, stvarno, o bože. Milice, ti stvarno, bre... A, level 40. E, pa njega ćemo da, njega ćemo da roknemo, da probamo, možda on, ja mislim da i oni daju prime meet, nisam siguran. Ajde. Idemo čas gore da ga zveknemo. Gric, gric. E, juhu, ceratosauruse! Ej, mali, dođi vamo. Welcome. Zok! Uvidi ga što daje bleeding damage, vidi ga što skida, čoveče. Baš je ružno. E, dao je samo tri prime meeta. Daj, ja me zezaš. Još jedan. Viš koliko ih ima, čoveče. Če me pojedu. Jedin koliko se traja ovaj prime meet. 18 minuta, okej. Okay. Ajde, znaš kako ćemo, gde si? Evo me ode dole. Gde si videla još jedan? Ima ljubičast, ima dva. Da. Evo vidim, koji je level, koji je level, koji je level? Vidi, ne znam, dala sam ti moj... Level 5! Neću, hoću onaj veliki. Ali ne razumem, ne, vez, ajde, nije bitno. Da, koliko ih je ovde, čekaj, da, vidim. Evo ga, Getavis, ajde dođi da ti cepam, dođi. Čekaj da prebacim spyglass na keca, nisam navikao ovako da igram. Vidim koji je level ovaj dole. Čekaj. Isto peti level mail. Nema veze, bit će nam ovo dovoljno mesa, pošto im je taming ubrzan. Dva komada. Ajde udri, ja. Njam. Okej. Okay. Idemo, Milice. Ajde. A, bože. Padi na staminu. Kako bre staminu, bre? Pa da ne izgubi staminu. Pa Milica, on grize i kad nema staminu, šta je s tobom? U, on nam treba. Tata Argentavis izgleda. Pa šta? Ne gricne malo, ma oće. U komesi imamo, čoveče. Ja mislim da će ovo biti dovoljno. Gledaj sad koja je fora. Idemo do njega. I treba da ga pustimo da me ugrize, odnosno da grize Rexa. A Rexa trebamo da nahranimo svojim hemoglobinom. Ja sam to jednom uradio na community serveru, tako da sam ga temao jedan put. Samo jednom. Ali ovdje bi trebalo da nam bude mnogo lakše. Da. Volim što si uz onog najlepšeg Rexa. Pa to je moj Rex, šta? Onda nije lepo. Onda je... Dobar dan, raptori. E, slušaj sa šta je bitno. Jako je bitno da ti sad uzmeš moju pteru i aha, da ubiješ, u stvari ne moraš pteru bre, ti imaš jaku pušku. Rokaj sve životinje koje budu, ako budu htjele da pređu tamo, znaš. A ja ću sad da se najedem sa ovim i da krenemo da rokamo. Evo ga, idemo. Stavim u kriopod, a? Ma, ne moraš. Okay. E, vidiš, consume. Okej. Okay. E, sad ja idem ovamo, aj sad. Drži mi fige, ne da pucaš po meni. E, dođi vamo Milice da vidiš šta se dešava sad, ajde. Juhu. I evo ga. E, i on sad mene grize. I ja naravno treba da ga pustim da me grize, kako mi ide health? Boga ima, evo ga. 1% drunk. A ujebote, ali ovo... 3%, nemoj da ga ovaj... Samo ga gledam. Da. 4% drunk. Au je. Au, ali ovo ide 6% drunk. Au, čoveče. Fuck, kako ovo sporo ide. Ja sam mislio da ide brže. Doduše, ono je bio manji level što sam ja temao. Milice, 91% drunk je. Treba mi prime meat. Donesi mi prime meat odmah, molim te. Evo. Ajde, molim te. Koliko mi je Rex? Odlično. Da, okej. Okay. Ajde. Uk, ljudi, koliko je ovo teško sa high levelom. Znači, strašno. Ne, ozbiljno. Ovo nije realno koliko je teško. Hvala sam ga kod sebe, stižem. Ajde. Ja jebem ti raptor, dođi. Požuri, Milice, treba mi, ajde brzo. Idem. Pa, pusti batali Rexa bre, dođi ovako bre, šta radiš to?
Uđi na pteru, bre, ajde, evo, gotovo. Evo me, tu sam bukvalno. Ajde, ajde. Evo ga. Evo ga, 100% je drunk. I sad treba da ga te imam pasiv, ajde. Čekaj, da imamo. Čuti. Feed. Ajde. Donesi mi još. Odi da se ja dođi, Milice. Evo. Ajde. Da ti bacim. Idi ovdje pored i baci, ajde, daj. Daj. Evo. Daj. Dobro! Dobro. Nemoj davati milijardu mesa, jebote. Pa za ne daj Bože. Nemoj za ne daj Bože. Stavi ostatak mesa u dinosaurusa da stoji. Sporije se kvari, znaš. U rekse, dobro. Da, ajde. 85%. Samo da me nešto ne zakači sad dok ga temam i to je to. I bit će odlično. Dobar dan. Ajde, budi gladan, ajde. Evo ga. Temali smo ga. Yeah, baby. 209. level. Ceratosaurus. Sad koliko ima poena u damage, koliko šta, nemamo blage veze. Ali evo ga. Ajde bre, Batalija Argentavis, idemo sad do baze, nemam. A hoću da ga vidiš. Jel imaš trank dartove kod sebe? Ajde, shortnik, ajde. De? Plašim se. Gde je Argentavis? Tu je, eno ga. De? Vidi ga. A nije on Argentavis, ono je Pelagornis bre, manijače mutavi. Gde ti vidiš tog Argentavisa? A pojeli ga. Hehehehe, ajmo nazad u bazu, ajde. A teo sam da ga temam, ajde, nema veze, temat ćemo drugi put. Yes, ima pik sedlo kad se gafa... Šta je? Demjor. Šta je to? Cutie and demjor. Dobre, uglavnom ljudi, to bi bilo sve za današnju epizodu, mi sad idemo nazad do baze, ja vidim dolu u komentarima, dajte predlog za ime ove ženke Ceratosaurusa i da... like, share, subscribe. Ćemo do baze, a?